Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan vlog. Prvo što ću da radim danas je da stavim novo sedište za motor. Opet ovom prilikom bih se zahvalio Đorđetu. Poslao mi je sedište koje je baš za ovaj motor namijenjeno. Ovo je comfort seat, dosta je mekše od ovog fabričkog. Vidjet ćemo da će se povećati udobnost, jer kad vozite motor više od 15-20 minuta, ovo sedište ono na ničemu ne vredi bukvalno, znači boli vas sve živo. Vidio sam na YouTube-u, masa ljudi je stavilo ovo sedište i onda je bilo masa negativnih komentara kako je ovo sedište malo više u ovom delu ovdje, tako da još više vas naginja napred i onda kao još više vas bole zglobovi i ruke kad vozite. Međutim, neki lik koji ono dao lep review ovog sedišta je rekao da u suštini nije baš tako, zato što je ovo sedište dosta mekano, tako da kad sednete ono utone malo, tako da visina sedišta se ne promeni toliko. Ali ajde da ga stavimo pa da vidimo kako će to izgledati. Evo, ko što vidite, znači, ja se nadam da možete vidjeti, ovo sedište ima ovaj crveni konac, tako da je cool izgleda sedište, ima dva različita kao materijala, tako da mislim da će da se uklopi u ostale crvene detalje na motoru. Ali, hajde da ne dužimo puno, nego da počnemo sa radom. Još jedna stvar, kupio sam, tj. Napokon je stigao drugi mikrofon, tako da ja se nadam da je zvuk dobar, da se čujemo lepo, pošto vidim da ovdje parametri kad pričam su okej. Ništa, ajmo da odvrnemo ovo staro sedište, da skinemo pa da stavimo novo. E sad ovako, sve što nam treba je u stvari ovaj imbus ključ mali, treba samo da se odvrne, znači ovo je ovdje šraf. Što je jedan mali šraf i ok, to bi bilo to. Hajde stavimo novo, treba da ide ovako i da legne ovdje. U suštini ja se samo nadam da sad ne treba duži šraf, možda i treba. To je jedina stvar koju sam se plašio i ja taj šraf sad nemam. Ne mora, u suštini ne mora, odlično. Eto, znači novo sedište je na motoru. Evo kako to sad izgleda. Kao što sam rekao, znači baš se lepo uklopilo, pogotovo ovaj crveni konac sa ostalim crvenim detaljima na motoru. Kao što vidite, imam i ovdje neke silne crvene detalje. Ajde da polako namontiramo sljedeću stvar. Napokon je stigao ovaj držač o kojem sam vam pričao, koji će da stoji na vrhu rezervoara ovdje. Šta ja preporučujem pre svakog lepljenja ovih, znači, čuda je da se obriše lepo alkoholom, stavite malo na vatu i obrišete to mjesto gdje ćete da nalepite sve to. Ovo je univerzalno, može se staviti ovako, može se staviti ovako, tako da nije ni bitno. Ali mora ga nacentriramo da bude tačno na sredini. Ja sam baš ono OCD osoba, tako da sve mora bude bukvalno u centru, ravno. To je to, sad se pritisne i ovo bi u suštini sad trebalo da odstoji jedno bar 10-15 minuta pre korištenja. Čak i u stvari preporučuje se i do 24 sata, međutim neću toliko dugo da čekam, jer imao sam prilike da koristim već ovako nešto 100 puta, tako da nema potrebe toliko dugo. Lako je bilo da se montira. E sad, evo kako to izgleda, znači bukvalno ovo se utakne u to i ovdje zakačite kameru, ovo možete da stavite ovako, ovako, kako god vam odgovara. Evo kako bi to sad prilike izgledalo kad ja vozim motor. Evo, prosto i jednostavno. Sad, ovo će vjerojatno da stoji ovako. Eto, kad vam se ne da, ne da vam se. Znači, snimanje vlogova je inače užasno teško. Znači, da setupujete sve uglove, da pokažete sve kako šta, da pričate, da smislite šta o čemu da pričate. Treća stvar, evo, znači, crko mi je mikrofon sad ispraznio se, tako da nije nikad ni bio napunjen, je tek stigao, imao je možda nekih 15%. Sad moram to da idem da napunim i onda da uzmem onu velcronu čičak traku i onda da mikrofon stavim u kacigu. Ali uglavnom, eto, prvi deo smo završili, znači, novo sedište, ekstra udobno, brate, hvala ti puno, bio si u pravu, znači nebo i zemlja bukvalno. Tako da, zahvaljujem ti s ovom prilikom još jednom, a što se tiče eto ovih drugih stvari, ovi si nosači su setupovani, idem sad do Best Buy-a da kupim kamericu. E, ljudi, evo ovako mali update, znači što se tiče večera svega ovoga, totalni fail, u stvari nije fail, nego jednostavno nisam uspio da kupim kamericu, to jest nisam uspio da ju uzmem u radnji. Zašto? Zato što
Prodali su je. Ima samo još jedna na stanju koja je 20 km, 30 km odavde u drugoj radnji, tako da sam odmah brže bolje kupio tu i danas su, ja se nadam, evo večera su je skinuli sa rafa, tako da više niko ne može da je kupi, rezervisana je za mene, sutra sam trebam da dođem da je pokupim i to je to. Kao što sam mi rekao, znači morao sam da odem i da pokupim kamericu, pošto onaj dan nisam mogao da je pokupim. Tako da, kamerica je tu napokon, pa da je montiramo na brzaka na motor i na kacigu. I evo sad kako to izgleda. I evo ga taj neki ugao gledanja, ne znam da li možete da vidite. Prvo da fokusiram, evo, to je to. Tako da, naštrat ćemo ga još malo, možda da se podigne na gore, ali to bi bio ceo setup. E sad, da nađemo neki dobar ugao za ovaj nosač, znači kapiram da će biti nešto ovako, gde će kamerica stajati ispred kacige, ali ajde da zalepim sve, da namestim, pa ću vam pokazati šta sam odlučio. Evo, držač je zalepljen ovde, za sad ne mrda, vidjet ćemo, ovo se utakne samo ovako, ovde je ugao manje više namešten, evo kako to sad izgleda. I sad u suštini sve što treba da uradite je da stavite kamericu ovako, tako da nije loš setup. Dobra stvar kod ovoga je što ovo realno mogu da odvrnem, mogu da prebacim kamericu ovamo, ovamo, zavisnosti od potreba. Nije loše, sviđa mi se, malo do duše štrči više nego što sam ja očekivao, ali šta je tu je. Pa ljudi, dobrodošli u moj prvi motovlog. Testiramo sad, znači, ceo setup. Mislim da ovu kameru preko koje sad gledate sve, morat ću da zamenim nečim drugim, jer to što sam ja zamišljao neće raditi. Mnogo se trese kad ubrzam, znači malo pre sam probao, ali evo da vam pokažem zašto i kako. I to ćemo morati nekako malo drugačije da osmislimo, ali nadam se da je zvuk dobar, pošto ovaj mikrofon bi trebao realno da bude dobar. Malo mi smeta iskreno, pošto nije baš toliko mali, tako da kad zatvorim kacigu udara mi u bradu, ali eto, kažem, nadam se da se dobro čuje. E sad, što se tiče ove kamere što sam kupio, znači DJI Action 2, mislim da ću nju morati da zamenim iz razloga što kad krenem da snimam, imam možda 20 minuta da snimam i to je to. I posle toga baterija crkne, tako da bi napunio tu bateriju moram da idem kući ili da napunim kamericu ili da nosim za sobom eksterni punjač koji će da je puni dok snimam. Ili da kažem zamenim za neku drugu kamericu koju mogu da menjam baterije, mada veoma je nekad teško stati da se zameni baterije, nije ni sigurno, pogotovo negde pored puta. Tako da vjerovatno ću da kupim onaj eksterni punjač i samo da nakačim kameru na punjač dok vozim i onda nema šanse se isprazni neko vreme, sigurno sat i po. Tako da vidjet ćemo sve o svemu. Opa, ovdje je bio neki sudar, baš ima mnogo i šrafova i stakla, tako da nemam pojma šta se ovdje sinoć desilo, ali nadam se da se dobro čujemo. Znam da kamera neće biti, tj. Snimak neće biti baš vrhunski, ali probat ćemo nešto da iskombinujemo pa ćemo da vidimo šta najbolje radi i šta leži. Videli ste snimak mog pokušaja, mog prvog motovloga, tj. Kogod me prati na Instagramu je video. Znači, bila je katastrofa, krenuo sam da proverim nešto na motoru, proverim ulje, odšefio sam onaj čep od ulja gde se sipa ulje. I da mi je zvonio telefon u tom trenutku, nešto tako, uglavnom nisam zavrnuo čep do kraja, kao i posle ću, i posle sutradan, tačnije, zaboravim skroz to da završim i jebi ga, kad sam krenuo da vozim, posle bukvalno 200 metara izleti ulje iz motora, počne se dimi motor, znači za malo se nije zapalio bukvalno.
da ovaj, napravio sam za malo sranje, mogao sam izginem, ovaj, krenulo ulje da mi ističe i po gumi, tako da da sam skrenuo u tom trenutku negde naglo, verovatno bi završio na, ovaj, na podu. Šta je tu je? Uglavnom, eto, kažem, nadam se da se čujemo dobro. Danas je prelep dan za vožnju, bukvalno ono, prelep jesenji dan, a boje su vrhunske, nadam se da vidite to na kameri. Ovaj, ne vozim brzo, iz razloga što, kažem, ne znam da li ćete moći da vidite kad budem počeo da vozim brzo, tako da vozimo se lagano po kraju. Ha, gde bi mogli da idemo, nemam pojma ni ja, a idemo dole, ja uopšte ne znam ni gde sam, ovaj, ovo nije moj kraj, došao sam kod ženine Keve u kraj. I ovaj, vozim se tu po ovim njihovim ulicama jer su baš cool, ono, nema nešto puno saobraćaja, miran je kraj, sve neki penzioneri, tako da ovaj, mnogo je dobro za vožnju i dosta nekih brda i nekih zanimljivih ulica. Ajmo pravo dole nizbrdo da vidimo šta ima dole i da vidimo da možemo negdje da malo rasteramo motor, da ćemo da vidimo kako se vidi i da li će ova kamera moći da izdrži sve to. Sad ćemo malo da, stvari ja neću ni izbrdo, da je poslije ćemo kad budemo izvršiti na ravno, pošto je dole neka raskrsnica. Sad ne znam da li ste mogli i šta ste mogli da vidite od vibracija, znači ovaj Krapovićev auspuh je katastrofa, znači užasno glasan i kad god pustim gaz, znači kad ubrzam i pustim gaz, puca, nije mu dobro, znači bukvalno ceo kraj se trese i ono, bukvalno mislim da bljuje vatru iz auspuha, samo što ja to naravno ne mogu da vidim dok vozim, ali ovaj, to je ono, bukvalno kada je počeo rat, ljudi, brate, se sklanjaju, pale se alarmi na kolima i tako dalje, tako dalje, tako da ne može vjerojatno ova kamerica i ovaj mikrofon da dočaraju zvuk, ali evo, rasterat ćemo ga pa da vidimo. Ne znam koliko se čuje, šta se čuje, čekajte, zatvorim ovu ventilaciju na kacige da ne ulazi vazduh, jer ne znam da li ovaj mikrofon ovaj, ima ono kao čupavca na vrhu mikrofona, ono je ni đavo, ono krzno koje kao bi trebalo spreči kad vetar duva da se ne čuje mnogo, međutim nemam pojma, kažem opet, vidjet ćemo sad kad budem stao šta i kako je, da li sam napravio nešto. Uglavnom, eto, ovo je pokušaj prvog mog motovloga, trenutno je kamerica, znači, zakačena na rezervuar i to je ona gimbal kamera, ali mislim da ću morati da koristim action cam, prvenstveno zato što nekako je bolji ugao kad se stavi action cam, malo više hvata sa strane, ova nije kao dovoljno wide angle, tako da mi ne vidite sad ručke, ono, tamo gdje je gaz, kočnica i šta već, i ovo je druga stvar što ovu kameru ne mogu da prebacujem na kacigu, znači sad kad bi pokušao prebaciti na kacigu, ono tačno ne bi mogla stoji na kacige, tako da moram da smislim nešto drugo. Još uvek ne smijem da skrećem na desnu stranu mnogo, jer oprao sam gumu kad mi je ovo ulje iscurelo, međutim deluje kao da je dalje masna, tako da se plašim da ga obaram. Opraću još jednom kad budem došao kući, pa ćemo da vidim onda, ovaj, ako i dalje bude masna, onda nemam pojma, jebi ga, morat ću baš polako da vozim, polako da ulazim u krivine dok se to ulje ne bude skinulo sa gume. Vraćam se sad polako ka garaži, ja se iskreno nadam da je bar zvuk dobar, da sam bar to rešio. Jedina stvar je dobra kod ove kacige je što pokazat ću vam kako izgleda od ozdo, tako da ne ulazi puno vetra tamo gde je vrat, znači u predelu vrata. To može da pomogne dosta pri snimanju motovloga i pri ovom, znači, snimanju zvuka, ali evo, stigli smo polako, pa evo, ja se nadam da je ovo bilo cool, da je bilo okej, pa se vidimo u nekom drugom motovlogu, ljudi, pozdrav, čao!